Ćao svima ljudi, Balkanski Lifi ovdje i danas ću da vam pokažem video od nekog lika, zaboravim se kako se zove, The Bees ili tako nešto. Zove se reakcija na Srbijanovu pesmu Sretan rođendan. Ok, so, ajde pogledam ovo. I pogledao sam tu Srbijanovu pesmu, bila je očajna, to je za petogodišnjake niti. Čak ni za njih nije, zato što će njima ostati traume i posljedice. No dobro, pogledajmo. Pa šta je bre ovo? Bre, kakva ti je ovo pauza bre? Bre, jesi li ti ikad čuo za editovanje? U editovanju možeš odrediti deo klipa i odrezati ga. Ovaj početak se uvijek odreže. Ne ostaneš tu 3 sekunde samo da se ništa ne događa bre. Ajme bre, hajde pogledamo ostatak bre. I pozdrav ljudi, s vama je Stefan, danas radimo reakciju klipa Sretan rođendan. Pa hajde da pogledamo onda tvoju reakciju na Sretan rođendan Srbijanu. Znači prvo odmah njihov intro. Ljudi, Desi Srbijane. Kakva ovo debelana bre. O moj bože. O moj bože, kakva ovo debelana bre. Ajmo malo mešaj rukicama. Kopiraj ovog dečijeg youtubera Srbijana. Ajmo malo. Ajmo molim te reci Srbijanu, baš koji si ti kralj Srbijanu. Molim te to reci u videu i savršeno će biti. Lik je kralj. Hladno i baš nas briga, nama je važna Minecraft igra. O da Srbijane, baš se vidi da si youtuber za decu. Baš se vidi da spremaš Minecrafta za malu decu. Ali neću da tebe komentiram Srbija na ovom klipu. Tebi ću napraviti klip idući put, možda sutra, preko sutra, za nedelju dana možda bre. Kakav kralj bre, Srbija mi je uzor, želim da budem ko Srbija, želim da budem ko Srbija, želim da budem ko Srbija. Lik je kralj. Jako je kralj. Da vidimo bre šta imaš reći za kraj ovoga, zato što koliko sam ja vidio ti si ovome jako uživao, jako si reagovao, jako si puno plesao, rekao si da je kralj, to 3 put i baš ono, tebi je Srbijan uzor, baš se vidi, baš me zanima što misliš o ovom videu. Ja znam da ti misliš da je ovaj video odličan, da je najbolji video na Balkanu, ali baš me zanima što imaš reći za kraj. Kladim se da je ovo je najbolji video na Balkanu, Srbijane, molim te popuši mi kura. No dobro da vidim. Ovo je dobro za ove decu od mlađih uzrasta, prilike 5 do 11 godina. Nakon sveg ovoga što si rekao, nakon svih ovih reagovanja, ti kažeš da je ovaj video za djecu od 5 do 13 godina. Pa koliko ti onda imaš godina? 5,5 godina bre. Ovaj video se čini kao da tebi najbolji video koji si ikad gledao u životu. I onda kažeš da je za malu djecu, pa onda si ti malo dete bre. Onda si ti jako, jako malo dete. Jako malo dete. Lik je kralj. No dobro ljudi bre, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako želite da radim još, lajkujte. Ako želite isto tako da radim još, dislajkujte jer radit ću
lajkovali video, slajkovali, viewovali ili ne viewovali, ja ću ovo raditi čisto tako meni da bude dobro. Ljudi moji, nadam se da ste uživali, ako jeste, lajkujte moj klip, šerujte ga s dedama, bakama, s porodicom, ako lajkujete ovo, daću vam besplatan sir, da, paški sir ću da vam dadem. I to je to, bre ljudi, subscribeujte se na kanal za još ovakvih videa i ljudi, Balkanci, deco, nemojte da radite videe, bar još dok ne napunite 16. Balkanci, molim vas, počnite koristiti mozak. I to je to, bre ljudi, vidimo se kasnije. Neću, imam vam još neko reći nešto. Ćao.